Rubrika Top 11 i ovoga puta specijalni gost Vlada Jugović, jedan od najtrofejnijih srpskih futbolera svih vremena. Vlado, veliki pozdrav i bit će mi zadovoljstvo da gostuješ u Top 11. Pa meni isto, posle dužeg vremena, zadovoljstvo da pričam o futbolu. Mada ne volim da se vraćam na moju karijeru jer su to neka prošla vremena, ali opet za Top 11 sam ipak raspoložen. Ovo je na neki način omaš karijeri, dosta toga je rečeno i o titulama prvaka Evrope i o Toyota Cupu, ali pokušat ćemo da izvučemo neke anegdote o kojima do sada nije pisano. Krećemo Top 11 i naravno krećemo od rada. Od mlađe kategorije stalno si igrao protiv starijih od sebe, retko kada protiv svojih vršnjaka, i to ti je, kako si sam isticao, pomoglo da ranije sazriš i kao futboler i kao ličnost. Pa ja sam sticam okolnosti morao da sazrim tako, jer u tim vremenima mnogo je bilo teže igrati za prvi tim Zvezde, da ne kažem i Rada, tada koji je stvarno imao iskusnu ekipu sa Đuinčević, Ajder, Milojević je došao iz Zvezde kao i ja, igrao je Drulović, bilo je dosta iskusnih igrača, tako da ipak i u toj ekipi Rada nije baš bilo lako igrati. Međutim, ja sam kao debitant 14 utakmica, mislim da sam odigrao, 8 golova postigao. I bio sam najbolje ocenjeni igrač na toj poziciji u tih 6 meseci. Tako da jedno lepo iskustvo moje je bilo, ali ja sam želeo da igram u Radu. Znači, jer ja sam bio, izgubio sam 2 godine skoro u vojsci, dok sam bio 18 godina, bio je tada Stanković trener, Branko. Posavetao me da je najbolje da to odradim. Bio sam u vojsci i skoro 2 godine u nekoj profesionalnoj karijeri sam izgubio i onda nisam imao vremena da čekam da li će Šeki da se smiluje sada, legenda Zvezde, da li ću igrati par minuta ili ne. Otišao sam kod njega i insistirao da idem u Rad, jer sam se pre toga sam dogovorio sa tadašnjim predsednikom Rada, Seljo. Neke specijalne utakmice iz te sezone sećaš? Specijalno, pa sjećam se da smo igrali u Zagrebu protiv Dinama 10 dana ili 2 nedelje pre nego što se desio ovaj incident isto. Dobili smo ih na penale, Dinamo i Zagrebu. Bilo je tada tenzije? Pa da, ali mislim protiv Rada nije baš toliko. Ne mogu da se setim. Ja sam bio, kad si fokusiran na tvoju igru i na rezultat, Nisam primećivo sa strane. Što se tiče Rada, evo ja ću podsjetiti kratko na tvoje saigrače iz tog perioda, iz te jedne sezone. Golman je bio Cicović, defanzivci Đuka, Čeda Đeinčević, Kuzmanovski, Vasić, Vlajsavljević, Nedeljković. Vezni red Drulović, Fahrudin Durak, Stević i napadači Dragoslav Dubajić, Ljubiša Milojević i Darko Nestorović. Koga ćemo u Top 11? Pa ne znam, između Drule i Đuke, aj stavit ću Đuku, Đuka zato što je on defanzivac, možda u nekoj mojoj projekciji, mog tima, imaće previše ofanzivaca, pa onda Đuku da stavim. Koji ćeš sistem, ajde, to za početak? Pa ja mislim da je najjednostavniji 4-3-3, to mi u posljednje vreme mi odgovara i tu najviše igrače mogu da dođu do izražaja. Najofanzivniji u isto vreme. Da, i svako igra svoju poziciju. Već u 4-4-2 mogu da se malo i šlepuju neki igrače. Ok, evo ja ću ti dozvoliti da upišeš Đukino ime. Uzmi teren, nemamo tablu ovde, u Beču snimamo rubriku, tako da nismo baš opremljeni svim onim standardnim elementima za ovu rubriku. Ali poslužit će. Ali ipak moram Drulu isto da stavim. Ipak nije pravedno, ali ne znam kako ću da izmišljati. Možeš kasnije kada sastavimo tim ostaće slobodnih mesta i tada možeš da dopuniš sa nekim klubskim igračem. Ali iz reprezentacije sme samo jedan i to je osnovno pravilo rubrike. Posle sezone u Radu, povratak u Crvenu zvezdu i već u prvoj sezoni triumfalni pohod ka finalu Kupa šampiona i pobjeda protiv Marseja na penale u Bariju. Ajde da krenemo recimo od početka. Šta je po tebi bila prekretnica? Da li si posle onog remija protiv Grasshoppersa u prvoj utakmici verovao da Zvezda te sezone može da dogura do kraja?
Pa da, imao sam tu sreću da mi je trener u Radu bio Ljupko. I mislim da Ljupko, da nije on insistirao, ne bi se vratio u Zvezdu, bez obzira na sve. Mislim da tad u klubu nisu bili baš nešto oduševljeni, iako sam bio najbolji ocenjeni igrač i 8 golova dao. Međutim, nekad mora da imati sreću. Imao sam sreću da sam imao trenera Ljupka, koji je stvarno veliki radnik, veliki profesionalac i samo ceni ono što je na terenu. Mislim, sada svašta je rečeno o toj sezoni, mislim, dosta toga pričano, mnogo intervjua je dato, ali ajde, gde je bila prekretnica? Jel si i ti verovao posle onih 1-1 sa Grasshoppersom da se može do kraja? Pa meni je najbitnije bilo, ja sam znao da nema nazad povratka, jer i da nismo prošli Grasshoppers, možda bi moja karijera sasvim išla drugim tokom, jer ja sam se borio i svake utakmicu za svoje mesto u timu, jer sam imao Šabana koji je bio na klupi na početku, Šaban Adžić koji je bio reprezentativac, koji je igrao svetsko prvenstvo 90. a ja sam igrao pre njega, tako da znam da sam morao iz utakmice u utakmicu da budem bolji i bolji. Baš sam skoro pričao sa tadašnjim sportskim direktorom iz Grasshoppersa, Fogelom, koji mi se hvalio kao da su igrali sa Zvezdom nerešeno u Beogradu 1-1. Rekao, znam, ja sam igrao, rekao, smo vas dobili u Cirihu 4-1, tako da, to samo govori koliko znači Zvezda u evropskom fudbalu. Kada igraju i nerešeno sa Zvezdom u Beogradu, ipak je to uspeh jednom Grasshoppersu. Evo, kad ti pomenem ovako taj kup šampiona, šta ti je ono prvo pred očima da nije Bari? Da li je to onaj prodor protiv Bajerna? Utisak je da si vukao onu loptu čitavu večnost pre nego što je završila u mreži Aumana. Pa to je moja karakteristika uvijek bilo i u karijeri, da kada su svi padali, ja sam morao da budem na istom nivou, da ne kažem da moja trka bude još veća na terenu, jer ako neko ko igra u sredini zastane, staje cijela ekipa. Ja sam tad morao da povučim, iako sam bio najmlađi. I mislim da je taj moj prodor u tih zadnjim minutama u toj utakmici i oličenje neke moje karijere. Znači, morao sam uvijek da se borim, da se probijam, nikad nisam imao tu privilegiju da igram mirno utakmicu. Čak i kada sam završao karijeru, uvek sam hteo da dobijem utakmicu i nisam mogao da igram sebi luksus, da kažem, aj sad ću da driblam, pa ako izgubim loptu, nema veze. Jednostavno, nikad taj luksus sebi nisam mogao da priuštim. Da li zbog one čudne reakcije Aumana ili ne znam čega drugog, ali deluje mi da su svi igrači Zvezde bili zbunjeni u momentu kada je lopta završila u mreži? Pa svi su bili zbunjeni, ali jednostavno tako je neko odlučio. Ja nekada verujem i da jednostavno nama je bilo suđeno da budemo prvaci te godine. Tako da sve se spojilo, ali ja mislim da zahvaljujući našem i upornom radu i strajnosti i nije slučajno zašto je Zvezda samo dva puta bila u finalu. Jednom ste imali Ljupka Petrovića za trenera, drugi put ste imali Branka Stankovića. To dovoljno govori. Pa i zašto pre toga nismo? Jednostavno, mislim da su oni bili malo više pošteni u nekim stvarima. Sjajno rečeno, da. Sjajno rečeno. Kako je bila priprema utakmice u Bariju? Dakle, od momenta kada ste stigli u Italiju, koliko je to bilo onako, da kažem, ozbiljno? Može li da se poredi sa današnjim periodom kada se zaista sve to podignulo na jedan mnogo visoki nivo? Da li ste imali slobodno vreme? Pratio sam neke materijale, neke snimke iz tog perioda, pa sam video recimo kadrove gde šetate slobodno po gradu, danoći utakmice, ulazite u butike, probate, kupujete garderobu. Dakle, koliko je bilo vremena za opuštanje oči tako važnog duela? Pa možda jedan od razloga zašto je sa Šekijem, zašto smo izgubili u Kelnu. Vraćam se na godinu dana pre toga, jer previše opuštena atmosfera. Nekada su shvatali tako ozbiljne utakmice igrači, ali ne samo igrači, i okolina da je jedan izlet, da treba da se kupuje, ne znam, garderoba ili sve ostalo. Tako da, isto tako, sećam se i te utakmice
u Bari, ja mislim da smo previše bili u karantinu isto. To je moje neko mišljenje, jer mislim da smo, da smo svi dobili po jednom kilogram dva. sve vreme smo šta izležavali se i imali ručkovi večer, jel tako? Tako da svi kažu zašto smo bili možda malo i teži u toj utakmici protiv Olimpike, ja mislim da to je jedan od razloga. Gde smo tek možda u drugom poluvremenu malo promenili tok utakmice. Robi mi je demantovao urbanu legendu da vas je Ljupko na sastanku pitao hoćete li da igramo atraktivno ili da pobedimo. Kaže, nije bilo tako, nego je namestio taktiku da se ne igra atraktivno, a da se pobedi. Pa dobro, to je sad, posle svake utakmice svaku priča neku svoju priču. Mislim, jednostavno, izašli smo na teren i mislim da smo odradili utakmicu i dobili. Sad kako smo je dobili, dobili smo je, znaš. Mislim, ne može uvijek da se dobija utakmica igrajući lepo. Nekad se dobije i na mišiće. Mi smo to napravili, ušli smo u istoriju srpskog fudbala i jugoslovenskog, tako da mislim da na kraju nekad ne treba gledati svakoj pobedi u, baš u zube. Da. Zato smo u Tokiju posle imali i jedno i drugo, i pobedu i trofej i fenomenalnu igru. Da, to je ono, to je stvarno, u toj utakmici sam stvarno neki pečat svojoj karijeri dao početku i to me je neki prvi plan. Izbio sam u neki prvi plan i u evropskom fudbalu, jer ipak na takvoj jednoj utakmici sa igračem manje dati dva gola, dobiti 3-0, tadašnju ekipu kola, nije baš bilo tako lako. Tada sam ja isto pokazao da nisam samo neko ko trči, jer kad ste mladi morate da trčite za starije nekada, malo više. Pogotovo to je nekoj po karakteru naših ekipa koji su bili naših igrača, ipak jednostavno ako si mladi igrač i izigravaš prvu damu, mogu ovi stari da te sklone, bez problema, tako. Jer su malo uticajniji bili nego sadašnji kod trenera. Bilo ih je puno, hvala Bogu. Tada nije bilo ovih video prenosa, nije bilo analiza. Koliko ste imali uopšte informacija o ekipi Kolo-Kolo pre utakmice? Pa, ja se toga i ne sećam. Znam da smo mada je Vladica znao malo duže da drži sastanke i predavanja. Malo smo se umorili nekad. Nekad bilo je i po 40 minuta. Ali to je neka stara škola. Međutim, bio je dobar učitelj, bio je dobar trener i baš sam analizirao malo i Vladičin put kao trenera. Mislim da je on u Kolumbiji ostavio veliki trag i da je isto veliko trenersko ime. I meni je drago i zbog njega, a i zbog cele ekipe, da smo taj trofej mogli da osvojimo. Uvijek bio onako flagman, pošto ni na jedan gol nije skočio sa klupe, nego je mirno sedeo kao da je 0-0. Pa dobro, možda nauči u Kolumbiji da mora bude mira, da ne sme da se raduje, tako da previše. Kada sam najavio intervju na Instagramu, ono što su me pratioci prvo pitali, kaže, pitaj ga gde je završila ona Toyota Land Cruiser koju je dobio kao najbolji igrač finala. Pa, jednostavno bilo je posle utakmice Cvele mi je šapno da je bolje da se podeli ta premija i tako da je nazove, koja je bila u vidu Toyota. Ja nisam imao izbora, ali ne znam ni šta bih radio u tim godinama sa Toyota. Si imao auto tada? Jesam. I onda su podelili svi igrači tu tvoju premiju, ali tako? Tako je rečeno, mislim. Ali uopšte to uopšte nije bio. Meni bitno u tom trenutku bilo da smo mi osvojili. Mislim, nisam ja bio ni svestan tada, ni da li zamisli u tom trenutku osvajaš Toyota Cup, sad da razmišljam ja o automobilu, znači ipak. Jer na kraju sam dobio mnogo Toyota u mojoj karijeri, tako da mogu da budem zahvalan toj utakmici i tom kupu, što sam kasnije mogao mnogo više da uživam i da profitiram, aj tako da kažem. Mnogo naporna i naredna sezona, mnogo teških utakmica, mnogo neprilika po Zvezdu, jer je igrala van Beograda i van svog stadiona, ali opet ste došli na korak od finala. Pa bili smo blizu, meni je žao zbog utakmice protiv Sampdorije u Sofiji. Malo smo olako propustili to vodstvo 1-0. Sad, zašto je to bilo, sada, kada bi analizirali utakmicu, možda bi došli do nekih rešenja. Šta je bilo, bilo je tako. Možda je bilo i previše da smo igrali dve godine
dva finala, tako da ipak pod tim uslovima, to znači to vam je isto kao kad trčite maratona, imate ranac i par kilograma više, a drugi su u super patikama najnovim za maraton, za trčanje, a mi imamo ranac na leđima i ipak biti u finalu malo je bilo i previše za nas možda. Možda nas nisu hteli. Vrlo moguće, da. Ali sjajna još jedna sezona i recimo za nezaborav onaj gol Pančeva u poslednjem minutu utakmice u Briselu, ako se ne varam, protiv Anderlehta za 3-2, iako su oni vodili 2-1 do desetak minuta pre kraja utakmice. Tako. To je bilo možda nekih 5 dana po povratku iz Tokija, dakle opet jedna jako nezgodna situacija. Pa jeste, sasvim drugačije izgledala ekipa naša sa Vladicom u odnosu na Ljuka. Igrali smo malo i drugačije i možda nismo imali tu agresivnost kao kod Ljuka. Naprimjer, on je više insistirao na tome, međutim, i ja mislim da smo i protiv Panathinaikosa. Da, isto smo, Darko je dao 2 gola, ja mislim, tako da. Pa ne, bila je super sezona, jednostavno imali smo sve u našim rukama protiv Sampdorije u Sofiji, nismo uspeli, sada kažem, žalim za tim, ali to bi bilo još jedno finale moje. Odigrao sam 4, to bi možda bilo 5, tako da možda i previše za jednu karijeru. Da, Darko je dao oba u Atini 2 fenomenalna gola, a Miha je dao iz penala, ono 1-0 sa Panathinaikosom na domaćem terenu, ali ne u Beogradu, i to sa onom povređenom rukom u gipsu, čini mi se da je bila. Da se podsjetimo imena igrača Zvezde iz tog perioda, Gomani Stojanović, Jovanović, Kaludžerović, Leković, Milojević, defanzivci Belodedić, Radinović, Najdoski, Marović, Šabanađović, Tošić, Vasilijević, Stojkovski, vezni red, Prosinečki, Stošić, Savićević, Mihajlović i napadači Pančev, Binić, Lukić, Elvir Bolić i Ilija Ivić. Moramo jednog od njih u top 11. No, dobro, ja bih stavio Deju, pošto on funkcioner, tako da moram da ga ispoštujem. Tako da. Da, neko centralno mesto tu ili ćemo malo po boku? Pa ja ću, on nije volao da brani, tako da neka bude u napadu. Jel ima neka anegdota sa Dejom o kojoj još uvek nije ništa napisano? Pa ne, ja strašno poštujem Deju, jer sam video njegov karakter kad sam ulazio u prvi tim Zvezde kod Šekija. Znači, mislim, ti kao mladi igrač vidiš da ko je, da je dobar čovjek, da li je neko pošten, iskren, i on me možda najbolje prihvatio od svih. I u tim nekim prvim danima u Zvezdi kod Šekija. Tako da, strašno ga poštujem, mislim da je dobar čovjek i pošten. Pošten. I na kraju veliki igrač, što je dokazao. Zato si se i potrudio u Tokiju da mu pokriješ leđa kad je isključen i da se 2 gola sve to kompenzuješ i ispraviš. Može tako da se kaže, ali opet to je još jedan pokazatelj da ipak i bez jednog igrača kao što je bio Deja tada da može se dobije. Tako da niko nije nezamenljiv. Možda, na primjer, sad se vraćam na Sofiju, da možda on nije igrao povređen, jer imao je mišić koji nije bio 100%, možda je bilo drugačije. Tako da, ja sam uvijek da kad je neko 100% spreman da igra, kad neko je igra sa 90%, toga sam se setio u momentu sada. Da li si ikada u karijeri doživio da je neko toliko deklasirao svog protivnika kao on Manchester United u onoj čudnoj utakmici u Superkupu Evrope kada je Zvezda nažalost izgubila, a bila mnogo bolja? Pa dobro, nama u tom trenutku Manchester je odgovarao zato što oni su ti dozvoljavali da igraš jedan na jedan, znači nisu bili zatvoreni, tako da Deja mogu da ide jedan na jedan po celom terenu i stvarno je tada odigrao majstra. Imao je sigurno inspiraciju veću nego bilo ko drugi. Jugo, odlazak u Italiju na preporuku Boškova, ako se ne varam. Pa ne znam, to je sigurno da je Boško uticao na to, ali mislim da sam posle utakmice u Tokiju, mislim da sam imao i drugih rešenja. Drago mi je da sam izabrao Sampdoriju, zato što je bio u to vreme super klub, super za mladi igrači, super su me prihvatili, tako da jedan od lepših perioda u mojoj karijeri je bio taj u Sampdoriji, jer i to je bio dobar poziv, zato što nisam možda otišao tada možda u neki veći klub gde bila bi mnogo veća konkurencija i tako. Tako da to je jedan dobar iskorak u karijeri.
jer dosta igrača kasnije i Zvezda napravilo i pogrešnu odluku, jer su otišli odmah iz Zvezde u neke velike klubove, primjer radi i Perica isto. Ognjenović, koji možda u momentu nije bio za njih, jer nisu mogli da budu u prvom planu. Znači, to je to, ali dosta igrači ne prihvate da ne budu u prvom planu, da ne igri, i onda sve to krene nekim drugim tokom. Početak je jako bitan, a tvoj početak u Sampdori je bio zaista fenomenalan. Prve tri utakmice, tri kola, tri gola, protiv Lacija 3-3, Ancone 3-2, Udinese 2-1. Prvi gradski derbi, odmah gol u pobedi od 4-1, i to je verovatno uticalo i da te navijači prihvati i da se lakše snađaš. Pa dobro, ja se sećam tih utakmica, jer jednostavno nisu navikli u Italiji da neko ko je vezni igrač prihvati loptu i krene jedan na jedan i ode do 16 metara. To je za njih bilo nešto novo. Nisu uopšte tako kapirali fudbal. Tako da... Ali sad se baš sećam, mislim da više nego što je Boško skautirao mene da budem u Sampdori, ja mislim da je Mancini. Mancini, ja mislim da je on tada bio i sportski direktor i kapiten i glavni lobist, mislim da... I što je pokazao kroz svoju karijeru i fudbalsku i trenersku da zna dobro da odabere i da je dobar, da je vizionar, znači zna tačno što traži i on je tada, njegova težina je bila u klubu mnogo velika, tako da mislim da je više on nego Boško. Sa 9 golova si bio drugi strelac tima baš iza Mancinija, dakle funkcionisali ste fenomenalno kao tandem. Pa jesmo. Znaš kako se to ogledalo kao tandem? Ja oduzmem loptu, dam njemu, onda moram da pretrčim, da on meni ubaci napred, tako, i kad se završa akcija, onda ja moram opet da se vratim nazad, da bi, tako da... Znači on u mestu sve, a ti... Ali ta prva sezona, eto, Sampdorija sedma na tabeli, Milan je bio šampion ispred Intera, ali okej, sedma pozicija u to vreme se mogla smatrati kao uspeh. Pa dobro, te godine oni su napravili revoluciju u timu, dosta je bilo mladih igrača, došlo je par igrača iz Juventusa, kada je Viali otišao u Juventus sa Trumpom. To je bio neki novi početak, podmladili su ekipu, znali su da je jedan ciklus završen i pokušali su nešto drugo da naprave, tako sa mlađim igračima. Već naredne sezone stigao i prvi trofej u Italiji, u Kupu Italije. Ubedljiva pobjeda protiv Ancone 6-1 u finalu. Mislim da nisi igrao to finale, ali da si doprineo ulasku u finale. Ne, ja mislim da sam dao gol isto. Jesi dao, ja nisam našao taj podatak. Ja mislim da jesam. Mislim da jesam. Ali dobro, ipak Sampdori je tada je bio i veliki Milan, Berlusconi i Juventus i bila je sasvim druga liga. Jer imao si u Interu, si imao tri najbolje igrača iz Nemačke. Treba napomenuti, ja kad sam igrao u Italiji, mogli su samo tri stranca da igraju. Nevezano da li si Nemac, Francuz, Španac ili tad je, ja mislim, Zamer igrao u Interu ili Breme, ko je tu sve bio, Mateus, da. U Milanu, u Milanu su bila ova tri Holanđanina, Gullit, Rijkaard, Van Basten, da, mislim, sad je mnogo lakše igrati u Italiji. Tada je stvarno bilo teško, pogotovo. I... Mislim da je u drugoj godini, mislim da je Gullit isto došao kod nas. Ne mogu sad setimo. Bio najbolji strelac tima, ja mislim, da odigrao odlično tu sezonu. Ali već u trećoj sezoni je onaj pohod ka finalu Kupa pobednika Kupova. Pa jeste, oni smo izgubili u polufinalu od Arsenala, da, od Wengera, da. Tad sam promašio penal isto. I ti i Miha. Da, i Miha i ja i Lombardo. Podsjeti me samo, jel ste na početku serije promašili penal ili na kraju one odlučujuće? Ne sećam se, ali znam da smo da nismo dali treći gol u prvoj utakmici protiv Arsenala, izgubili smo 3-2, ja sam dao dva gola. Da. I onda smo kasnije vodili do pred kraja 2-1, onda smo dali treći gol i jednostavno primili smo, Zenga je primio bez veze neki gol, ja mislim, iz slobodnog udarca. Jedva se lopta dokotrljala do gola, ja mislim, tako da... I tada sam prvi put osetio stvarno šta znači izgubiti. Jer već smo vidjeli sebe u finalu, mislim, to bi bio još jedna mogućnost da igram još jedno evropsko finalu, tako da... Jer ja sam u mojoj karijeri imao do sada, ja mislim da sam imao
4 polufinala isto, koje sam izgubio. Jedan sam skoro u svim klubima gde sam igrao, imao sam neko polufinale, ja mislim u evropskim kupovima. Pa i ovo se sa Zvezdom može smatrati polufinalom ovo sezonu posle Barija? Pa da, i to je polufinale i sa Sampdorijom i sa Atletikom sam imao polufinale, sa kup UEFA. Da, dosta, dosta, dosta stvari. Ovde ste izbacili Bodo Glimt, Grasshoppers opet i Porto i onda ispali od Arsenala na penale. Jeste. Šteta, mogu sam još jedno finale da igram, ali šta da radim, život teče dalje. Ajde, izaberemo igrača iza Sampdorije. Ja ću čisto zbog publike podsjetiti Gomani, Paljuka i Zenga, defanzivci Manini, Vjerhovo, Dlana, Serena, Voker, Feri, Miha, u toj poslednjoj sezoni, vezni red Katanec, Boneti, Zanini, Corini, Lombardo, Invernici, Evani, Plat i Salsano, napadači Chiesa, Buzo, Mancini, Amoruso, Gullit, Meli. Ja ću Mancini, jesto, Mancini. Mancini. Već se ježimo od tog veznog reda sa Dejom i Mancinijem. Tek dolazi ovaj na kraju. Ovaj. Kakav je bio Mančo u tim igračkim danima? Rekao si da je on alfa i omega, da je tada donosio odluke. Pa volio uvijek da dosta se pita u klub, tako da mislim da je dosta im uticaja na sve klube gde je bio. Posle smo se zajedno našli u Laciju isto, tako da on i ja isto. Jednostavno, Mančo voli futbal, posvećen je futbalu 100%. I u privatnim razgovorima i bilo gde uvek je pričao o futbalu. Tako da, stvarno je posvećen futbalu i nije slučajno što je sada selektor isto. Znači, puno igrača koji su igrali sa mnom sada su manje više, imaju bitne uloge u nekom evropskom i svjetskom futbalu. Ima hrabrost da prepozna i mladog igrača i da ga gurne u vatru. I mislim da puno zna futbala, zna dobar je poznavalac fudbala, jer jednostavno zna tačno šta želi i nekad je previše direktan isto i zna da uđe i u sukup sa igračima i dok je bio igrač i kao trener, tako da, ali zato što realno uvek želi najbolje i tim igračima i tim, znači to je takav je temperament njegov, tako da postigao je sve ovo što i treba da postigne, jer stvarno je čovek fudbala. Mislim, to je, jer malo ima danas ljudi koji su stvarno toliko i dok su igrali i posle karijere, da je njihov život fudbal, da je neko zadovoljstvo pričati o fudbalu, o taktici, o bilo čemu što se dešava u fudbalu. Je li tada diktirao modne trendove, kao danas? Jeste. Ja mislim da je on najelegantniji fudbaler . Ja mislim da je od njega Brunello Cucinelli kopirao njegov stil da bi na kraju napravio sve što je napravio. Da, i danas, znači, kao selektor isto vodi računa. Pa ne, ono što ima sad Brunello Cucinelli, to je Mancini i tako se oblači čitav život. I 80-ih, 90-ih, znači, to je Bologna, Firenze. Da, baš to. Idemo dalje. Iz Sampdorije u Juventus, tad je to bio milionski transfer, u stvari reč je bilo o milijardama lira u tom trenutku, ali si najavljena velika zvona, došao si kao veliko pojačanje u tim koji bi trebalo da preuzme vladavinu i u evropskom futbolu. Što se i dogodilo već u toj prvoj sezoni? Pa ja sam ja mislim da su skoro dve godine pratili moju igru u Sampdoriji, jer tada je bilo teško igrati u Juventusu. Ako si igraš Balkana, ja mislim da sam ja bio jedan od prvih igrača, jer ranije su, jer tad je bio direktor Mođi i imali su problema dok je Mođi bio u Torinu oko transfera Sušića, ja mislim to je neki bio problem. Upisao je dvojni ugovor sa Interom i Torinom. Jeste. Ti si od Ljubiše Bročića, prvi Jugosloven, dakle dve decenije moralo da prođe od Bročića koji je bio kao trener u Juventusu da bi se pojavio prvi Balkanac u crno-belom dresu. Pa jeste, nije bilo lako igrati u tom periodu u Juventus. Opet kažem, nekada nije bio ni problem neke kvalitete fudbalske, nego isto karakter. Da li može neko da prihvati taj stil života i treniranje i svega. Meni je drago da posle mog boravka u Juventusu bio i Batica Mirković, bio je i Darko, koji je još bio... Krasa.
Za Krasu sam ja direktno lobirao, mislim, da igraju. To možda oni ne zna, ali ću mu objasniti šta je sve bilo. Šta i kako, da. Kako je završio tamo. Kažem, sezona za nezaborav, finale Lige šampiona, utakmica protiv Ajaksa, onaj poluosmeh kod tog odlučujućeg penala, svi govore sada o tom poluosmehu, kako si mogao u tom trenutku da budeš tako miran i lucidan? Mislim da sam bio dosta iskusan u tim godinama i da sam shvatao i ozbiljnost i tog penala i te pobjede. Ono što mi je drago, baš sam i pričao sad za Corriere della Sera, anegdotu što je Gianni Agnelli, čuveni predsjednik i vlasnik Juventusa, što je rekao, kao, svi su okrenuli glavu, on je rekao kao, ne brini, kao, on je Srbin, bit će to sve okej. Okay. Nije sumnjao ni posle tog promašanog penala protiv Arsenala da ćeš ovoga puta biti precizan? Jednostavno, naučio sam lekciju. Ne treba previše razmišljati. U tako važnim utakmicama ne treba previše razmišljati kada se šutira penal. Jednostavno treba što jače udariti, fiksirati šta želiš i to je to. Ako menjaš ideju, kao što sam menjao kad sam šutirao za Sampdoriju penal, znači ipak to je neka odgovornost i nemaš previše privilegije. A ovdje si se predomislio u poslednjem trenutku? Da, to je ono. Znači, po karakteru nisam mogao da čekam do posljednje trenutke. Jednostavno odredio sam stranu, udario jako i ipak mislim da je to pravi način da se završi i da se osvoji nešto. Jer ne treba previše filozofirati kod penala. Jedino ako neko nije Pirlo ili Toti da ima tu privilegiju. Panjenko. Da, pa baš je Toti dao Van der Saru gol Panjenkom na prvenstvo Evrope. Ali sam čitao Pesotovu izjavu koji kaže da ste radili analizu Van der Sara, pošto ima 2 metra i videli ste da ne kreće pre šuta. I zato ste doneli odluku da odaberete obaveznu stranu i sve snage u tu stranu. Ja se toga ne sjećam. Ne, toga se ne sjećam. To je Možda je on to sam radio. Pa dobro, možda je on je profesor. Tako smo uzvali. Tako. Ali slušajte, našao sam pismo jednog navijača, pazi šta je napisao. Kaže, on je bio na stadionu u Rimu, ali je zavideo svom drugu koji je utakmicu pratio pored TV ekrana. I napisao je ovako, zavidim ti jer si bio u prilici da vidiš ono što mi na stadionu nismo. Video si onaj poluosmeh Vlade Jugovića koji sam ja tek kasnije video u TV snimku. U tom osmehu našao sam uteku za sve suze koje sam prolio posle poraza u Beogradu, Briselu i Atini, pošto su oni imali 3 ona bolna poraza u finalima Kupa šampiona u ta 3 grada. Dakle, on je u tom tvom osmehu našao nekako satisfakciju za sve te neuspehe Juventusa. Pa dobro, taj penal je pečat neke moje karijere u Italiji. I jednostavno i dan-danas svi sećaju tog penala i svi znaju da je posljednju ligu šampiona su osvojili sa mojim penalom. Ipak je to najveći italijanski klub, tako da meni to može samo da prija, ništa više. A pored tebe, Ferrara, Pesotto, Padovano, zašto nisu Deschamps, Viali, Del Piero šutirali? To ne znam, sigurno je Lippi u tom momentu napravio neki svoj spisak, eto tako. Ne znam zašto, ali ja kao četvrti po redu sam imao tu čast da budem poslednji izvođač penala i da donesem pobedu. Jer ipak to je sad istorija već, svi mi možemo da pričamo o svemu, ali to su neki fakti i to je deo moje karijere i ja sam ponosan na taj deo moje karijere. Rekao si za Corriere della Sera da jedino žališ što nisi imao priliku da malo više uživaš u toj pobedi jer si morao u Japan prvim avionom sa reprezentacijom. Pa da, igrali smo, Santrač je bio selektor, da. I onda posle takve jedne euforije, sećam se toga, igrali smo utakmicu, izgubili smo 1-0, ja mislim, protiv Japana i ja mislim da je čak i Santrač ponudio ostavku. I onda ja kažem šta to meni sve treba, jednostavno, u momentu da posle jedne takve pobede putujem tako daleko i da se dešavaju na jednoj prijateljskoj utakmici takve scene kao što su bile, mislim, ali dobro, to je sve. To je sve u sastavu jedne karijere, jednog igrača, tako da je lepe i loše stvari. Duplirao si sve to pobedom protiv River Plate, opet u Toyota Cupu, ali za razliku od one sezone sa Zvezdom uspio si da osvojiš i Super Cup Evrope. One čuvene utakmice protiv Paris Saint-Germaina i recimo ona ubedljiva pobeda 6-1, mislim da je bilo.
Da, u Palermu smo igrali, ja mislim, super kup. Pa dobro, to je bila pobjednička ekipa i jednostavno ja sećam tih komentara, čak i parijske štampe, da nisu mogli da veruju da sa tolikim žarom i sa tom borbenošću igramo i ulazimo u svaki duel, svaka lopta mora da se dobije, to je taj mentalitet koji nam je doneo Lipi pobednički. Taj Juventus sa Lipijem je bio malo drugačiji od ostalih. Zato su i bili, ja sam igrao dva finala, jedno dobio, jedno izgubio, oni su kasnije igrali još jedno finale, ja mislim, što su izgubili od Milana, tako da. To je bila pobjednička ekipa, pobjednički mentalitet i na kraju ja mislim da i od Conte Juventus se ugledao na taj mentalitet te ekipe. To je što je Allegri sad isto u kontinuitu produžio. Te plašala pred Minhen uloga favorita u duelu sa Dortmundom i jel ste pocenili Borusiju u tom trenutku? Pa nismo pocenili, ali jednostavno desilo se, možda i ekipa koja je izašla možda malo bila i jednostavno da je bio VAR ova tehnologija, možda je bio penal nadamnom u drugom, trećem minutu na početku utakmice, sve je bilo drugačije. Jer u tako velikim utakmicama ako vam ne daju penal, vi primite iz dva prekida, dva gola i posle krenete u napad, oni vam daju treći iz kontre, Rikin je dao sa pola terena, tako da. To su neke utakmice koje krenu tako i završe se. Jednostavno, možda nam nije bilo suđeno, a ipak mislim da smo igrali i u Minhenu, tako da. Ipak je to bio nemački klub, tako da, u Minhenu i sve to drugačije. Bio si efikasan i u toj drugoj sezoni, pa se dao se 6 golova, samo 2 manje od Vierija, Padovana i Del Piera koji su bili prvi strelci ekipe, a dao si gol više od Zidana. I ono što je interesantno, ajde, nisi davao iz penala, tu je Del Piero bio zadužen za kaznene udarce, ali si većinu golova davao van 16, onako nekim snažnim udarcima i šutevima. Dobro, to je bila ona moja karakteristika isto, da sam morao da se snalazim i bez penala da dajem golova, tako da van 16 metara. Samo si u Tokiju dao iz 16 oba. Da, to. Ajde da vidimo koga ćemo iz Juventusa, to je sada jako težak zadatak. Imamo Gomana Peruzija, imamo defanzivce Ferraru, Toricellija, Carreru, Vjerhovoda, Montera, Dimaša, Julijana i Pesota. Imamo veziste Paula Souzu, Dilivija, Contea, Marokija, Dešana, Lombarda, Sorina, Zidana i napadače Vialija, Del Piera, Ravanelija, Padovana, Bokšića i Vierija. Pa ne staviću Zidana, pošto ipak trener Real Madrida, da mu dam prednost zbog toga. Ajde malo o Zizu, znači šta može se kaže? Pa dobro, on je moja druga sezona, njegova je bila prva sezona. Dobro, mislim, vidjelo se da je imao super tehniku, da je bio fenomenalni tehničar. Videlo se odmah da je dobar igrač, mislim, to je bez daljega. Ali ipak, ono što je specifično, znači, on je došao u Juventus iz Bordeauxa, nije kao sada došao iz Real Madrida Ronaldo, znači, to je bila neka druga filozofija. Tako, to je bila, kad je Moji bio direktor, to su bile prave stvari, znači, treba dovesti Zidana, kada još nije Zidan i napraviti od njega to što jeste. Znači, to su prave stvari. Tako ja volim da gledam fudbal. Mislim, o njegovim igrama, bili smo saigrači, mislim. Ne mogu previše da ga hvalim, tako da, jer bili smo u istom nivou, tako da kažem. Mnogi su ga osporavali kada je postao trener, on je čovjek ušao u istoriju fudbala sa 3 Lige šampiona za 3 godine. Pa dobro, Real Madrid je manje više klub koji ako ne igra finale ili polufinale, to je njihov neuspeh ili ne osvoje prvenstvo. Tako da mnogo je lakše osvojiti Ligu šampiona sa Real Madridom nego sa Zvezdom ili sa Ajaxom ili sa nekim drugim klubovima. Tako da, imao je tu sreću da bude u pravom trenutku na pravom mjestu. Hajde tako da kažem. Prštalo je tada na trenizima kod Lipija sa Zidanom i sa... Pa bili su dosta, mislim, ono kako smo mi trenirali, to je stvarno trebalo i gledati i analizirati, mislim, jednostavno nismo imali, sveću se na priprava, nismo imali ni po sat vremena, nismo mogli se odmoriti, mislim, koliko je. Mi smo počinjali ujutru sa teretanom,
40 minuta, svako je da se zagrevanje, pa se onda tek posle ima istrčavanje. Ja sećam od 3 km do 9 km i to je bio samo zagrevanje. Pa si imao popodne trening koji je bila igra i taktika i onda na kraju imali smo treći trening u 8 uveče, tako nešto, razgibavanje i sve. Mislim, imali smo stvarno, ništa nije slučajno. Malo mi nekad smetaju priče kada osporavaju taj Juventus, tada, ali mi smo stvarno radili. Mislim da ni jedna ekipa danas ne radi toliko koliko smo mi radili tada. Mislim, to je realnost i to je tako. Zato smo se možda i često i povređivali zbog toga, jer smo stvarno možda i previše radili. Se čuješ sa Zidanom, koliko se često srećeš? Pa, zadnji put smo se sreli kad smo igrali utakmicu veterani Juventusa protiv Real Madrida. Tako da, to mi je bio neki i oprošta i zadnja utakmica i zadnja utakmica gde sam kopačke oveo. Jer tad sam rekao, nisam više. Ne možeš više. Ne. Odlazak u Lazio pre svega zbog Sven-Gorana Eriksona. On je kod Kranjotija insistirao da baš tebe kupe, a čitao sam jednu tvoju izjavu iz tog perioda, rekao si ako je Eriksson procenio da je to ozbiljan projekat, onda nema šta da razmišljam. Je li zaista bilo tako? Pa ne sećam se šta sam rekao tada, mislim da je i Mancini dosta uticao. Pa realno jeste, zato što on zna, poznavali smo se i Sampdori i on je tačno znao šta ja mogu i šta ne mogu. I možda to mi je sezona možda bila neke moje najzrelije igre. Imao sam dosta slobodniju ulogu nego u Juventusu i sve je došlo do izražaja. Znači, mogu se malo više iz sebi da dozvolim i neki dribling više i neki potez više. I to je u nekom mogu fudbalskom... U mojoj fudbalskoj karijeri to je možda bila najbolja godina fudbala koju sam igrao. Jer jednostavno mogao sam da uradim ono što sam hteo. To kažu i navijači Lazija, čitam tamo na forumu, da nijedan igrač koji je tako kratko bio u klubu nije ostavio takav pečat kao Vlada Jugović. A ono što ti pamte, to su dva gola u kupu Italije protiv Rome. Mislim da je Konsel bio golman, ti si oba dao iz penala. Pa jeste, ja sam, te godine igrali smo 4 derbija, 4 smo dobili. Znači, ipak to je velika stvar, znači nije lako. A s druge strane bio i Toti i dosta dobra ekipa, tako da... Ja sam isto ponovio i sledeće godine kad sam bio u Atletiku, izbacio sam ih iz kupa UEFA, tako da i navijači Rome, jedini koji imaju nešto, ja mislim, protiv mene, to su oni. A je bilo dobro i u kupu UEFA te sezone, izbacili ste Vitoriju Gimaraeš, Rotor, Rapid iz Beča, Auxerre i Atletico Madrid i onda izgubili u onom čuvenom finalu od Intera 3-0. Pa jeste, ali tu su malo nespremni ušli u tu utakmicu. Jesmo pre toga dobili Inter u prvenstvu, ja mislim, 3-1 ili tako nešto. I onda smo dobili isto finale kupa, smo protiv Milana dobili, osvojili smo kup. I to je bio jedan od prvih trofeja posle duže godina i jednostavno došlo do nekog opuštenja. A Interu je bilo dosta značajno i imali su tada Ronaldo, koji je stvarno odigrao fenomenalno tu utakmicu. Zanetti i Zamorano su dali golove. Ajmo iz Lazija da izvučemo igrača, dakle, Markeđani je bio golman. Defanzivci Negro, Favali, Čamot, Nesta, Pankaro, Gotardi. Vezni red Markolin, Rambaudi, Fuzer, Nedved, Almeida, Venturin i napadači Mancini, Kaziragi, Bokšić. Pa evo, ja bih Nedveda, pošto opet i on je funkcioner u Juventusu, potpredsednik, tako da... Moramo malo, i to ima neku težinu. Kako ne, da. Ali fenomenalan igrač, to bez dileme. Pa jeste, Nedved je odličan igrač. Ja opet kažem, Nedved je imao uvek istu putanju. On je dolazio spreman na pripreme i uvek je držao tu svoju formu. Puno igrača pri kraju karijere je padalo, on je ostajao isto na tom nekom nivou i... Bio je konstantan i dan danas je konstantan od sebi, nikada, ja mislim, nije priuštio tada luksus. Sećam se da dok smo igrali u Laziju, on nije odlazio ni do grada, mislim, rekao mi je kao kad se završi prvenstvo, onda ću malo da idem, da obilazim grad Rim, da, jeste, i to je stvarno, ja sam bio profesionalac, ali mislim da je Nedved nešto ekstremno bilo u futbolu, tako da, i zaslužio se ovo što napravio u karijeri.
Zaslužio i tu zlatnu loptu. Eto, i to su me pitali isto pratioci, da te pitam, ko je 91. zaista zaslužio zlatnu loptu, ono koju je Papen osvojio po mnogima nepravedno i nezasluženo. Kome bi je ti dao iz tvoje ekipe? Iz moje ekipe? Pa evo, Deja se sam sad kandidovao da on je trebao da bude jedino taj koji treba da dobije nešto. Evo, daćemo njemu, tako da vas, pošto on inače skroman. Ok, idemo dalje. Da li je taj gol koji si dao Atletiku u kupu UEFA prethodne sezone uticao da te pozovu i da odeš? U stvari, Saki da te pozove i da te odvede? Pa ne, ja sam, malo sam se zasitio bio italijanskog fudbala, sve mi je bilo isto, tako da, i sve mi je polazilo za rukom, tako da kažem, pogotovo u Laciju. A ko mi je dosađivo, non stop bio je Vieri. Non stop mi je kao dođi u Atletico, dođi i onda na kraju šta se dešilo. Ja odem u Atletico, on ode u Laciju, tako da sam ne treba nekad verovati igračima, u njihovu iskrenost. 13. mesto tada u La Ligi, finale Kupa Kralja, poraz od Valencije, ali opet dobar nastup u Kupu UEFA. Dao si dva gola Darkovom Real Sociedad u onoj utakmici, uspeli ste da dogurate skoro do završnice. Pa jeste, tad sam dao fenomenalan gol Makadicama, tako da je čak i to u repertoaru. Međutim, povredio sam se tada, ta sezona bila malo specifična i čudna, jer smo igrali protiv Obilića u prvom kolu, da, i tada su me povredili, kasnije sam čuo isto da im je to bilo i ono, manje više i naređeno i da su imali zadatak da nas povrede i mene i Žuninja, tako da, i onda posle te povrede polako je, pošto sam morao da igram, jer sam bio investicija njihova velika, morao sam da igram i onda usred, kad igrate na sredini terena, puno trčite, znači ako vas boli članak, onda posle morate da kompenzirate, onda vas boli leva noga, posle vas boli desna i onda mi je pukao mišić i onda moja karijera krenula malo i nizbrdo od te povrede, slučajno protiv Obilića. Ne sećam se tog duela, s kim si bio u duelu i kad je bilo, na početku utakmice ili? Pa ne, nije bilo na početku, pa ne, izašao sam ja sa te utakmice. Ja nisam očekivao na 30 metara od naše gola da će neko tako da mi uđe, mislim. I ja mislim da je centar for njihov iz Obilića, ne sjećam se ime, mada je nekim mojim prijateljima je pričao da... Ne morao. Pa ne da je morao, nego jednostavno tako se desilo. Znači nije bilo slučajno. Ne kažem da nije morao, ali nije bilo slučajno. Strašno. Nije bilo slučajno i onda možda od tog momenta moja karijera počinje malo da ide zbog te povrede, jer nisam mogao da igram u završnici. Jer ja se nadam da bi možda igrali i finale neko. Bili smo u finalu Kupa Španije, ja nisam mogao da igram. Onda smo izgubili od Parme, isto, jer sam igrao sa tom povredom i tako, to je ono. To je ono, neka tačka, kad bi sad mogao da vratim, drugačije bi, nikad se ne treba opustiti. Nekako su ti Italijani suđeni, eto te sezone izbacio si Romu, a ispao od Parme i posle završio Inter. Pa jeste, ali već sam sad tad povredio već bio. Mislim, to je posle te utakmice već moja povreda. Nisam mogao više da igram na tom nekom mom nivou, jer sam imao baš strašnu povredu. Tako da. Kakav je bio Jesus Hill? Pa specifičan, jednostavno. Drago mi je da imaju sada kontinuitet, da Miguel Angel je produžio tradiciju familije da vodi klub tako dobro. Imaju dobre rezultate. A sećam se na prezentaciji te sezone, tim Atletico Madrida, bio je belo delo, bele cipele, beli šešir, držao je govor. Bilo je drugačije. Stigli smo do Atletika, dakle biramo igrača iz madridskog kluba za top 11. Evo kandidata, golman je bio Molina, defanzivci Jose Chamot, Toni, Njeguš, Juanma Lopez, Santi Carlos Aguilera, Stefano Torizi, Serena, Ramon Gašpar, vezni red, Giorgio Venturin, Solari, Juninho, Lardin, Forčun, Valeron, Baraja, Roberto, Oscar Mena, Radek Bejblo i napadači Kiko, Fernando Correa i Jose Mari. Da čujemo, koga ćemo u top 11? Ne, ja bih stavio Vieri, pošto je on malo vremena bio sa nama, bi opet njega stavio.
malo smo trenirali. A i on te prevario da dođeš u Atletiku? Da, eto, vidiš. Ja mu vraćam tako što ga stavljam u ekipu idealnih ovih 11. Konačno se smirio, dakle on koji važi uvek za playboya, konačno se oženio, skrasio i dobio dete. Pa meni je drago zbog Kristijana, on najbolje zna zašto to radi. Ali je bio pakao od igrača, to se mora priznati. Pa jeste, on je došao kao mladi igrač u Juventus, igrali smo zajedno u Juventusu, dosta je napredovao i ja sam jedan bio od krivaca što je on otišao u Atletiku. Baš smo bili u karantinu, Radomir Antić me je zvao i pitao mi je za savjet, da li Inzaghi ili Vieri. Ja sam mu rekao da po mom mišljenju je Vieri tada bio možda bolji izbor za njega, što on je pokazao, ja mislim, 29 gola je dao u toj sezoni. Kad je igra kod Andre. Jel' saznao Pipo za to? Pa evo, ako nije, može sad da sazna, to su činjenice. Jednostavno možeš i ti da proveriš sa Antićem, da li je tačno ili nije. Oborili su rekord sa transferom Vierija, 49 miliona evra su dali za njega, doveli tebe, doveli Panucija, Blana, Perucija, Di Biađa. Na zimu su još došli Sedorf i Kordoba. Ali kažeš, mnogo povreda, mnogo neprilika. Ronaldo se također povredio i oni su bili već ono od svih smatrani kao sigurni šampioni te sezone, ali su završili na četvrtom mestu, igrali baraž onaj sa Parmom za Ligu šampiona. Da, da, i dobili smo Parmu, da. Sećam se te utakmice, baš sam dobro odigrao, bez obzira na povredu koju sam imao. Pa jeste jedna iskusna ekipa, sa iskusnim trenerom, međutim ipak Inter je malo specifičan klub, oni žele odjednom i sada nisu imali strpljenja, tako da je kasnije i Lipi malo isto popustio i sve krenulo nekim drugim tokom. Tako da, jer nije lako biti trener Juventusa pa onda Intera, to je već, jer navijači su ipak ti koji malo imaju i simpatije i antipatije prema nekim stvarima iz prošlosti, tako da... Ne gledaju blagonaklono na to. Jeste. Postigao si dva gola te sezone u Seriji A u dresu Intera. Jel se sećaš protiv kojih klubova? Pa ne sećam. Lecce i Peruđa i to pobjede 6-0 i 5-0. Pa eto, vidiš, to je ono. Gde je bilo najlakše. Pre toga sam dao golo gde je bilo najteže, sad gde je najlakše. To je ovaj. Sad da vidim koga ćeš iz Intera za top 11. Peruci i Frej su bili golmani. Panucci, Kordoba, Zanetti, Blan, Serena, Frezi, Šimić, Domoro, Greško, defanzivci. Moriero, Sedorf, Koe, Di Biađo, vezni red. Rona, pazi napad. Ronaldo, Vieri, Rekoba, Zamorano, Mutu, Bađo, Šukur, Robi Kin. Ronaldo bez razmišljanja. Ipak je možda on u mojoj karijeri možda najbolji igrač sa kojim sam igrao. Znači, to je bez... Mislim da su svi ovi bili dobri igrači, top, a ovo je za nijansu bio bolji od drugih. Zato što je imao brzinu neverovatno i neverovatnu snagu. I sve to uradio, spojio je brzinu, snagu i tehniku. Da je to stvarno bilo impresivno. Možda jedini igrač u mojoj karijeri koje je bilo baš teško ići jedan i jedan sa njim da se odbrani, što je mislim, svi ovi drugi igrači su bili realno, nisam imao problema sa Ronaldo, ipak u momentu nisi znao da li će da dribla levom, desnom, ako si znao gde ide, morao si da jer imao takvu jačinu i snagu, silinu, da je bilo baš teško da ga zaustaviš. On mi je pored svih ovih igrača sa kojima sam igrao, možda jedini igrač koji je meni impresionirao. Kao njegovog saigrača. Mislim, ovo je sve bilo, ajde kažem, u nekom mom nivou sad. Prvi put da kažem tako nešto. Ali jednostavno je tako. Jer to se osjeća na terenu i mislim, igrao sam sa baš velikim imenima. Mislim da sam zasluženo bio tamo i mislim da da sam pripadao svim ovim timovima, jer manje više u svakom timu stizali smo do nekog finala, polufinala i bio sam neki nezamenjiv šraf, ajde tako da kažem, poluga. Međutim, Ronaldo je ipak bio
nešto specijalno. Klasa iznad, da. Da, baš zato što je imao snagu i silinu i tehniku, on je to sve radio drugačije. Iako se znali gde ide, ipak on je svojom brzinom ili tehnikom napravio tako da je teško bilo da ga, ili da ga zaustaviš ili tako nešto. Oni koji danas apostrofiraju njegovo ime obavezno kažu pravi Ronaldo, da bi se razlikovao od Cristiana Ronaldo. I to kad kažu pravi Ronaldo, dovoljno govori u stvari šta je on bio. Pa jeste, jeste, on je bio nešto drugačije. On je išao prema golu. Znači, kod njega nije bilo foliranje u igri. Znači, mislim, neko ko zna fudbal, ja razumem da navijača ili nekog sa strane može neko da isfolira, na primjer, sa nekim trikovima, ne znam, kao što sad ovo igraju futsal i to sve. Ali jednostavno, kad vi imate tehniku i brzinu i silinu, to je već. I on je išao direktno na gol, to mogu samo najbolji. Što je imao, na primjer, u nekim momentima ideju. Ideš prema golu, znači ne kružiš. Ne čekaš momenat, nego... Na šta ti cilj. Da. To je najteže i zato mislim da je Ronaldo bez konkurencije. Na momente ideja isto imao to. Ali Ronaldo je stvarno bio specifičan i opet kažem, od svih ovih, svi su top, ali on ipak ima nešto više. Ali to je priroda, jednostavno, to je talent. On je to, ponekad gledam i ono što radi u PSV-u sa 17-18 godina. Znači, jednostavno, ti to moraš da imaš. Ti se rodiš sa tim predispozicijama, to ne možeš da naučiš, ne postoji trening. To su tako. Ko te danas podseća na njega? Ali Mbappé ima to što je on imao? U tom uzrastu, recimo, kad je on bio u PSV-u? Pa ne, ovo ima nešto prirodno, ovo ima nešto... Znaš, ono, kao kad igraš ispred zgrade, na ulici. Kao što ima Maradona, možda neke potese, o tako ima Ronaldo. Kod Mbappé-a vidi se do sada da je to školski sve, to je... on je fenomenalna, ima fenomenalnu brzinu, ima, ali ipak je to drugačije malo. Ipak je imao nešto što je... Mislim, i dan danas nekada kad gledam na YouTube-u neke njegove stvari od Ronalda, impresionira te svaki put kad pogledaš. Znači, to su neki potezi, to je takva brzina. Čak i u Realu na kraju kad je igrao i u tim godinama je radio nevjerojatne stvari. Iz Milana pravac Monte Carlo. Neću da te pitam zašto Monte Carlo, svako normalan bi poželeo da karijeru završi u Monte Carlo ili da poslednju etapu karijere odigra u Monte Carlo, ali kako je došlo do kombinacije sa Monakom i da li je bilo još nekih ponuda? Pa dobro, zaslužio sam Monaku jednostavno, na osnovu karijere. Posle dve godine u Interu, Cooper je došao u Inter, jednostavno... Ipak između Argentinaca i Balkanske škole ipak nema nekih simpatija, tako da. To čak vidim sad i u Interu između Icardija i Perišića. Da se žale, da, tako nešto. Tako da sam izabrao Monaku, imao sam Fulham još kao opciju, ali sam izabrao Monaku. Tad se moja ćerka imala 6 meseci i onda sam rekao, to je ipak najbolji način da se završi karijera. Trener je bio Deschamps. Da, to je bio. Bio je trener Deschamps, tako da... dopala mi se ideja i tad je opet na kraju se ispostavilo da je bio super tim. Na kraju su došli do finala Ligi šampiona. U trećoj godini. Druge godine osvojen je kup, ja mislim. Bili ste drugi iza Liona, nekih možda bod, dva. Jeste, baš tako. Tad su bili, sećam se, dva leva beka su bila Evra i Abida, mislim, to je nevjerovatno. Tako da. Bio je Džuli, bio je Roten, koji još igrao. Bila isto zanimljiva ekipa. To je opet bio neki početak nekog ciklusa Monaco sa Deschamps, tako da su na kraju krunisali sa tim finalem protiv Porta kad su izgubili. Ja sam bio prve dve godine, ali sam učestvovao u stvaranju tog tima. Ipak sam ja bio, mislim, isto iz tih godina kao trener. Tako da... Ja ti obećavao Didije već tada će biti strašan trener i da će to dogurati do titula svetskog prvaka? Pa dobro, Didije isto kao Mancini, oni su i veliki lobisti isto. Tako da...
on to ima, jer ja mislim da on je malo i ovaj dosta doprineo i kod osvajanja prve titule svetskog prvenstva reprezentacije Francuske, on je isto tu sve ovaj, znam da su tad imali problem, da Cantona, Ginola da nisu igrali, tako da i on je taj tip čoveka, igrača koji je dosta bio posvećan tom nekom lobiranju unutar kluba. Evo kandidata iz Monaka, tvojih bivših saigrača, Gomani, Stefan Porato i Silvio Roma, odbrana Abidal, Domoro, Jive, Leonard, Rafa Marquez je bio tada, Jose Pierre Fanfan, Julien Rodriguez, Patrice Evra, Sebastian Skilaci, vezni red, Bernardi, Farneru, Gallardo, Lacombe, Njarko, Plašil, Rol, Roten, Sidibe i Hasan El Fakiri. I napadači Oliver Birov, Suleman Kamara, Elua, Ludovic Juli, Šabani Nonda, Dado Pršo, Florin Raducoju, Mohamed Mashar i Marko Simone. Pa možda Evra. Evra. Bio je tada dosta zanimljiv mladi igrač. On je došao iz Monce tada. Bila mu je prva sezona, ali na osnovu svega onoga što je kasnije napravio možda. I Marquez igrao za Barcelonu, ali ok, Evra, pošto ima levih bekova, nema tako puno. Danas se često ističe nekim postovima na društvenim mrežama, ovako deluje vrlo zabavno i inteligentno, mogu reći. Evra? Da. Pa ne znam, ja sam ga upoznao u nekoj ranoj fazi, tako da nisam pratio njegove na mrežama čime se bavi, tako da ali ono, Banda tu i Marquez isto mogu da bude, mogu da isto je. I Birov i tako, dobro, Birov ne mogu da ga stavim sa ovim napred, tako da ipak malo je razlika između Ronalda, Vieri i ostalih, tako da. Karijera se bližala kraju i rešio si da se oprobaš u austrijskom futbalu, odakle ta ideja? Pa jednostavno, deca su se rodila u Beču i jednostavno da ne bi išao u fitness, to mi je bilo, rekao. Dopala mi se što nije bilo karantina, eto tako. To su neke odluke što nisam želeo odjednom da prekinem. Učinilo mi se da možda bude zanimljivo i da upoznam još jednu zemlju i da oni mene upoznaju i tako. Ti si suprugu upoznao pre Admire Vakere, ali tako? Ako su se deca rodila? Da, jeste. Evo ko su bili Gomani, Wolfgang Knaller i Markus Feuerfil. Odbrana Zoran Barišić, Felner, Hac, Kacer, Kogler, Matijuš, Osojnik, Suhar, Švjerčevski, Cingler. Vezni red Astafjevs, Tomaš Ivan Mađar, Adam Ledvon, Rene Messinger, David Moll, Bernard Schachner, Mario Šeni, Christian Tonhofer, Aleksander Cirfogel. Napadači Kliton Bozgo, Martin Dorner, Mark Janko, Roland Linz, Dejan Marković, Pascal Ortner i Dušan Popović. I Janko je napravio posle dobru karijeru, da, tako da. Ali ja bih se opredelio za golmana, Knalera, ja mislim. Da. To on je imao, da, on je tad imao skoro 50 godina, tako da. Kad je branio, tako da. Toliko ima, ozbiljno? Pa da, jedan je od najstarijih golmana koji je branio, ja mislim, u Austriji. Pogotovo, to je baš ono, ja mislim da je imao 47-8 najmanje, tako da je branio, da. Bio je veliki profesionalac i... Ali ja isto mislim da je mnogo lepo, na primjer, kad napravite jednu presek karijere, kad igrate na nekom najvišem nivou, onda dođete malo se spustite i onda vidite u principu kako žive profesionalci na nekom nižem nivou, kako to sve izgleda, da bi upoznali sve, da nije uvek kao na nekom vrhu bajke, da se priča samo o nekim lepim stvarima. Vidi se da i uživaju u nekim nižim ligama ili isto u fudbalu, da se nešto dešava. Da je fudbal taj koji pokreće puno toga u jednom društvu. Tako da za mene je bilo isto jedno dobro iskustvo. Tako da. I poslednja etapa u karijeri Alen. Otišao se stepenicu niže i zaigra u Nemačkoj Cvajti, drugoj ligi Nemačke. To se desilo slučajno, pošto na Majorci igrali smo mali fudbal sa tadašnjim predsednikom kluba, da, Alena. Igrali smo mali fudbal i onda on kao krošalo, kao što ti ne bi došao. Rekao, ajde što da ne.
I tako se izdešavalo sve. Jer smo bili neko zajedničko, prijatelji bili su na Majorci, igrali smo mali fudbal kod njega kući i eto tako se desilo. Završilo se i to je to. I drago mi je, to su neke stvari koje u životu ja nekad i donosiš odluke, nekad i ne razmišljaš previše. Ali bilo super iskustvo, tako da. Od Rada do Alena. Publici sad imena igrača Alena ne znače puno, ali imaš već u glavi koga ćeš u top 11 ili da te podsjetim? Podsjetim, ajde. Golman je bio Bernd Maier, defanzivci Kristijan Mikolajčak, Daniel Tjun, Željko Šopić, Tim Gorschliter, Andrej Fraskareli, Abdul Tjam, Jens Langeneke, Gledson, Petar Đenić, Mitja Šefer, Slađan Ašanin, Dominik Nadženk, Stefan Fengler, Marko Tredup i Daniel Felgenhauer. Vezni red, Nils Ole Bok, Ovid Haju, Carlos Andre, Saša Radulović, Muse Mestre Bamba, Paulinho i Saša Brinkir i napadači Babakar Ndiaye, Cyril Bela, Denis Omerbegović, René, Leve Johan, Damir Pekić i Stanko Svitlica. Bilo je naših dosta. Stanku? Pa ne, aj slaviću Stanka i Stanku Svitlica. Pošto je sad direktor, postoja, mislim, u Bačkoj, tako da. Svi su sada u foteljama neki. Staviću ga da igra beka, pošto ne može da napred da bude, da se ne ljuti, ali... Bio nekad bar na treningu bek. Da, da. Evo sad će prvi put u ovoj postavi. Mislim da će mu biti drago da se nađe u ovoj postavci, tako da. Dobro, i za kraj reprezentacija. Debi protiv Čekoslovaka, tamo neki novembar 1991. godine. Oproštaj protiv Meksika 2002. Aj kažem oproštaj, ali nekako mi je utisak da se većina vas, velikih vedeta jugoslovenske reprezentacije, nije oprostila na pravi način. Dakle, nije bilo te neke oproštene utakmice organizovane specijalno u vašu čast, što rade neki drugi savezi, recimo. Pa znam, ali ja ne volim oproštaj. To mi je neko tužno, znaš. Ja želim uvijek da budem na početku nekom. Više volim da sam na početku nego na kraju, tako da nikad nisam ni razmišljao da, mislim, to mi je ono, ne znam, neke sete, onda neke, ono, ne znam, gluposti, bla, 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 protokol. Ja ne volim ni protokol. Dobro, šta te vezuje za ovu prvu, onda sa Čekoslovacima? Jel pamtiš nešto specijalno? Igrali smo, ne sjećam gde smo igrali. Neka prijateljska je bila. Italiji, da, tako, da, da, prijateljsku u Italiji. Kod Osima, da, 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 da. Pa dobro, to je ono, mislim da sam na osnovi igara koje sam ono pružao u Zvezdi, da je to bio neki realan splet, da sam debitovao tada, jer pre mene su dosta drugi dobijali, ja mislim na svetskom prvenstvu bio i Bokšić i Robi i ko je sve bio iz te moje generacije, tako da kod Osima sam debito i drago mi što sam kod njega debito, ipak mislim da je jedan odličan trener i da dosta realno gleda fudbal. I da kod njega nije lako debitovati, ja mislim da on to dosta detaljno gleda, detaljno prati i sve. I drago mi je da sam kod njega debitovao. Jedini je problem što sam mnogo rano debitovao, ali posle smo imali taj pek da ne igramo do 96. 7. godine, da. Da, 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 to je. Možda baš iz tog razloga kažu da nam je bio 8.98. gde bi nam bio kraj. Možda zbog te discipline koju je on nametao i koju je on imao i te harizme, recimo. Pa ne znam, ja mislim da kod nas uvek se dešavaju iste stvari što kad se tiče reprezentacije. Tako da to je, mislim da možda ni on, ja mislim da i on isto imao problema kad je bio u Italiji na svetskom prvenstvu, da su mu dosta nametali određene igrače gde on ipak, i on je mangup i nije prihvatao, sad zamisli neko ko i nije baš mangup, a ovi mu nameću neka rešenja. Tako da, kod nas je uvek neka boljka da se ne ide baš, namerno sam rekao pošteno, kad sam rekao i za Branka Stankovića i za Ljupka. I opet se vraćam na to, zašto samo ta dva puta smo bili u finalu. Zato mislim da kod nas... Dva puta smo išli pošteno kad su naši klinci osvojili evropsko i svetsko prvenstvo. Mislim, znam
i Drulović da imao problema i s igračima koje su mu nametali, gde se on borio, gde je izdržao svoje i osvojio, tako da mislim da je to jedini problem kod nas, zato što dosta ljudi se meša u posao drugih, da dosta nameću neka rešenja i onda na kraju se ne zna da li se pravi ekipa da se nešto napravi ili se pravi ekipa da se nekom čini usluga. Eto, to je sad ono, to mi je sad ono došlo da napravi neku analizu, mislim, na osnovu svega što se deša. Jer uvek ima, nismo pošteni u fudbalu, nekada. I onda se pitamo zašto, na primjer, i bivša Juga nije imala, ali uvek su neki interesi da neko mora nešto da bi sa nekom, ne znam, to je. Meni je to u nekoj mojoj, kako ja razmišljam, mislim, pošteno je nekad, ako pogineš, pogineš kako treba, a ne ono... Zvuči čudno, ali samo 3 gola Vlade Jugović u dresu reprezentacije. I to protiv 2 tima, protiv 2 reprezentacije. Da li se sećaš tu protiv koje reprezentacije? Farska Ostrava, tako da. I ne znam šta. Taj rang. Pa ne mogu sad, ne mogu. Malta. Malta, da, pa eto. Pa dobro, oni tu su... Jer ja sam u reprezentaciji igrao neku poziciju, šta sam igrao, ne znam ni ja, tako da. Između šestice i osmice, recimo. Šestice i osmice, da. Pa da, više sam bio fokusiran na na neku defanzivu ili da gradim igru, tako da ali nisam u tim godinama nisam previše kao na početku karijere, nisam previše išao u napad. Malo sam bio disciplinovaniji što se tiče taktičkih nekih zadataka, tako da ali nije to bio moj zadatak na primjer da dajem golove, tako da. Kad je Aranda dunuo u pištaljku u Tuluzu, jel si u tom trenutku znao da je penal ili pošto je svima bilo čudno posle onog duela sa Stamom? Pa nisam. Jer meni je najnormalnije bilo da imam takav duel na sredini terena, tako da tako da to je najnormalnije i da dobiješ nekad i batina da ti ne sviraju faul. Sigurno bilo je povlačenje za dres, bio je penal i sve ostalo znamo svi. Je li Peđa bio i određen pre utakmice? Zašto nije recimo Jugović koji je uspešno izvodio penale? Pa ne znam, to nikada sebi to pitanje nisam ni postavio. Realno, ne znam sako da Peđa. Peđa sigurno u tom momentu on je osjećao da može da da penal, tako da, ili da šutira, tako da. Ali ono karakteristično je za špice da su egoisti, tako da. Tako da preuzeo na sebe odgovornost, tako da nažalost svih nas nije pogodio, jednostavno je tako, nekad se da gol, nekad uđe, kao ja na primjer, da ušao sam u istoriju, ja sam dao gol za finale, Peđa nije dao, završili smo takmičenje u Francuskoj, tako da. Ali opet naša generacija, ipak moram da naglasim to, imali smo malo šansi i skoro smo sve iskoristili. Igrali smo i evropsko i svetsko prvenstvo. I prošli smo i prvi krug i na jednom i na drugom tom prvenstvu. Tako da, mislim da smo napravili ono što smo trebali. Možda smo mogli više, ali vidim posle generacije iza nas uvek je problem i proći prvi krug, mislim, to je a da ne kažem plasirati se, tako da. I plus sada se igra u mnogo boljim okolnostima nego što smo mi igrali, mi smo mnogo bili pod težim uslovima i bili smo prisiljeni da moramo, jer nismo imali, svi smo bili na nekom završetku karijere i jednostavno ako ne uspeš to je to, završava se. Znači sad zamisli da smo mi mogli i imali tu šansu da igramo kada smo bili na vrhuncu naše karijere. Ipak bi možda bilo i neki bolji rezultat. I zato ja kažem, na primjer, ja sam odbio realno kad su hteli da mi uruče srebrnu plaketu na osnovu broja utakmica. Ja sam to odbio zato što je to falsifikat. Realno, ne mogu ja da primam za nešto ako nisam imao šansu da igram 5 godina za reprezentaciju.
automatski ne možete jednostavno bolje bez nas, neka se broji od onog momenta kada su mogli ovi da igraju, jer mi smo igrali za neku reprezentaciju drugu, ovo je sada Srbija, tako da tako da sam sebi i dozvolio to da jednostavno da odbijam, zato što jednostavno nema nikakvog smisla. Ako ja ne mogu, ako ja igram od 91. debitujem, a ne mogu, a sledeća mi je u 96. godini. Znači, ne mojom krivicom, ali jednostavno, da, nije to to. Ajde da upišemo igrača iz reprezentacije pa da vidimo da li nam nešto nedostaje. Koje pozicije fali? Ja sam izgubio iz vida. Pa fali centar half. Da. Tu smo bili najslaviji. Definitivno. Svi su hteli napred. Da. Evo, ja ću da stavim ja ću da stavim Nađa. Ovo će mu biti satisfakcija od mene, zato što nije išao na svetsko prvenstvo. Je tako? Da. Bravo. A zaslužio je, tako da. On je bio prethodni učesnik ove rubrike, samo da znaš, i sjajno se snašao. Na poziciji štopera... Da ne zamereš, sam ga stavio na centar half, ali to je jedina pozicija. Tako da sam ja bio selektor, on bi putovao. Beka je odbio da igra, ali eto, možda je mogao na štopera. Pa ne znam, možda će ipak imati razumevanja prema meni, tako da... Ipak nas vezuju lepe uspomene. On je onaj koji je isto ginuo za ceo tim. A jeste, mislim, meni je sad ovo, slučajno sam se setio toga, pošto sam gledao šta bih mogao iz reprezentacije, da sada stavim, da stavim Pixija, da stavim, ne znam, možda sam Mihu, ajde. Evo, da, možda, ajde, ali Miha neće se naljuti, tako da Da, da. Miha neće se naljuti, on je u svim ovim kombinacijama, tako da I reci mi za kraj trenera. Moramo i njega da zapišemo. Dakle, od svih sa kojima si radio, a radio si sa gromadama od trenerskih imena, koga možeš da izdvojiš? Pa dobro, ja sam imao u Italiji samo dva trenera imao. Znači, Eriksona i Lipija, u Španiji Sakija, Ljupko. Bernd Kraus je bio u Admiri, ali tako? Da, Bernd Kraus, da. Jeste. Pa ajde, okej. Da stavim pobednika, tako ipak je Lipi zaokružio sve. On je i pobednik i kreativac i dobar trener i pošten. Znaš što je on, sad insistira na poštenju, zato što mislim da i treneri naši, mislim da imamo deficit trenera, dobrih trenera, realno. Ali moraju, ono što bih ja mogao da im dam savjet, da budu malo pošteniji, znači. Ako mogu da se izbore za neki svoj status, da budu autonomni, da im previše ne sufliraju, da imaju neku svoju filozofiju, da ne podležu nekim pritiscima sa strane u sastavu, tako da timova. To je ono, jer opet svi ovi treneri koje sam ja imao, oni su ipak imali nešto svoje i došli do cilja, osvojili su nešto, napravili su neki rezultat. Drulović je to napravio, Punović je to napravio, Lipi je to napravio, poznavajući Saki je to napravio, neko koje ja znam ljudi, ali to je, ipak mora da postoje neki integritet, isto malo moraju da neke svoje ideje da patentiraju, da sačuvaju, da ih ne rasprodaju tako lako. Vlado, hvala ti puno, ti čestitam, napravio si zaista top tim, mislim da bi taj tim daleko dogurao na nekom velikom turniru. Hvala tebi, ja se nadam da sam imao šta da ponudim za sledeće, ne znam, neko od evropskih liga, veterana. Hvala tebi. To je bio Vlada Jugović, najtrofejniji srpski fudbaler svih vremena u našoj specijalnoj rubrici Top 11.